Dobio sam assist sa trip mineom. Je to moguće? Ne. Na 10 sam, ajde. Doći ko je to znači. Zvani se dođe. Da, ajde, osim tu, osim tu. Stari moj. Jo. Ako Freja dobi nukle, eto ovo nije. Stari moj, je Freja me tako retardirano ubio. Isus. Dok ovo je srveđ ono, rechambera. Gdje je Freja uče? Bro, bro. Stari moj, jo. Ovo je onak bilo da sam najlakša šansa, ali... Isuse bože. To je onak... I gledaj šak da još ima frajer uzi. Na koji stvar imam drugi? Koja to samo rezika? Ta samo rezika? Opa, šta Skydog ili Ground? Šta ćemo? Koji? Ne znam. Ajde skrada kajde. Ne umi samo zezat da će biti classified. Već sam se zabrinula da će biti classified, onak troje glasali. Prvo se moramo razdvojiti, da baš ne budemo... Da se gleda tu neko od vas dvoji iza ugla odmah. A, nisam. To je neki Da Silva. A su imam baš dva put za redom. Uglavnom, otvorite si mape, dečki. Tako vam je najbolje. Fraj skroz tamo, ne ide od mene. Opa, evo ga. Dođi. Ova dvojica sam. Ne. Stari moj. Fraj me već. Da pogledam kempata na spawn, ali... Svrmoj šta radi ovaj fan, neki Doradix. Ovaj fan bi mogao dobiti, nuklear. Čekaj, već su svi umrli. Šta?
Baš sam htio pitat di si. Ja ne znam. Pa je užasno zato što si tamo bio dalje, pa nešto čovječe na granje sa šatkanem. Odmah ću te početi pucati. Stari moj, kako me živcira taj throwing knife. Kaj nisu mogli staviti samo nož? Ne! Nema classified, to ne znam koja su. Nisam ih još isprobao. Pa dobro, kako? I to je želio. Normalno. Pa dobro. Mene sve. Mislim, vidio sam da tebe baš ovo i neće danas učiniti. Pored mene, a žao mi nešto. Ček, ti si umro od stara. Mirk najviše poginu zbog motoriste, poginu zbog buda od vozača auta. Da, čujem. Mislim da stanu i pogledaju da li ide opće auto, oni samo izlete na zadnju cestu i onda ovaj ne stigne zakočit. I bum. Ne znam gdje to da. I bez indikatora. Ne! Najfu sam. Znaš? Da. Da ih ubijaj. Pa, ubijam ih. Može bi mi sam. A, dobro sam odlično. Ne. Stari moj umri. Ne. Bih se. Koji te volim fraru, pa sam se vidio da si na ulici. E, ja to nisam ni pogodio. Ne.
A to si ti bio. Dobro, kje sad jesi? Stvari moj 9, ajmo još. 10. A, ko je to za ušao? Ko je to ušao tu? A, ubio ga. Stvari moj, ne vidi se ono. Moram baciti nuk. Daj, stari moj, kradu mi killove. Tarzan, di si ti ono? Ti bi dali ti ok. Nisi daj smeće jedno jedino da izađe u kruvu. Našem više. Daj što sad. Hajde, strpni. Daj, Marko, kvit. Neću smrlije. Previše ih je. Iza. Ma, dobro, ali neću ga. Neće ja. Bježim. A, bježim, daj se. Gdje ti ta jebena nuka, ako u kuću ne? Ne! Bazi! A, bilim, majstvo. Bazi! Stari moja, 15, no daj. Time i ti. Ne kradite. Gdje si na jebenih 15? Šta bi ti? Opa! A, dobro, ali se on ne računa za nuklear. Tako da još uvijek moram je desiti. Ne. Evo te reloadanje od kurac. Gdje je Tarzan? Aha, to je Tarzan. 16. 17. Ne, nema metaka. Evo te idiota od kurac. Tri sad ono, a nemaš ti ono. Pa imam, a trebam doći do tuda. Evo, kupi bez. Kupi. Znam što. Uff, stari moj, ja fakat sam na rubu doslovno. Na 20. Pazi, a daj, šuti samo. Nema me sad provoci, nema me sad... Stari moj, moram dobit nuk. Jako pozna... Koji kura? Bježi, daj, nemoj mi tu doć. 5, 4, ne, 3. Ajde, koliko mi fali još? A da, ali jedan sam na... A jebote, u pičku manjku, koliko ti još trebalo? Ne, nema metaka. Evo kurac, stanem jebote, pa sam. Daj strpni jeben ti, majko. Ajde, više, gdje je ta jeben? Evo ga! O, aleluja, u pičku manjku. Isuse Bože! Dobra, osam je živ, nemoj umret, King. Brzo. Osam je živ, još par sekundi. Ajde, jebote, nukaj. Nemoj umret, King. Stari moj, jer mi je uračunao killove. A, uračunao mi infected killove, da. Eno, zadnji je tamo skroz na helipadu. Kako te igra Flappy Bird? Eto tamo ide. Ne, ide ovdje. Al će past, da. Nisam ne znam da je tu. Pa, ja sam to uklipio. Šta ćemo, hoćemo još ovo ili? A dobra, ali će ne sjeći pištolj, ajme.